Aleksandra Nikolić je sve vrijeme u suzama u očima komentarisala čestitku svoje porodice. Nije trebala da mi priča da je mama loše, ja sam zaljubljena i lepo mi je sa njim. Znam ja da oni žele nama najbolje, ali neka shvate da mi je mnogo lepo, rekla je Aleks. Znam da je njena mama podržavala mene, ali sada mi nije jasno ovo, ali vidjet ćemo šta i kako će biti, rekao je car. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.